Do reči i moje poštovanje, dobrodošli u još jednu hroniku jubilarnog 20. salona knjige i grafike u našem gradu. Kao što sami znate, nedelja obično opušteni dan na salonu knjige i grafike, ali naravno ima i propratnih aktivnosti. Danas je održana i još jedna interesantna promocija posvećena episkopima Piroćancima, dakle edicija koja postoji već duže. Vladika Vasilije Kostić, pravoslavno udruženje, predstavilo je knjigu Vladika Kiril Živković, kao što sam rekao, iz edicije Episkopi Piroćanci. A mi nedelju koristimo kako bi razgovarali i sa prvim čovjekom Pirotske lokalne samouprave, s obzirom da grad Pirot u najvećoj meri pomaže organizaciju čitavog ovog sajma, koji organizuje naravno Dom kulture uz pomoć Narodne biblioteke. Ali ja pre svega želim dobrodošlicu gradonačelniku Vasiću. Dakle, 20. jubilarni sajam, baš smo na otvaranju i posle toga pričali sa Vuletom Žurićem, to je već i sa Goranom Markovićem kasnije, to je već ozbiljan jubilej kada se 20 godina u kontinuitetu organizuje jedna tako bitna kulturna manifestacija. Pa jeste, ja sam to rekao i na otvaranju. Retko ko je, čini mi se, očekivao da će u Pirotu sajam knjiga tako lepo da se primi i ukoreni. I ja sam se zahvalio i zahvaljujem se prvim organizatorima, odnosno organizatorima prvog sajma knjige. To je bio IEP ljudi iz izdavačkog preduzeća Sloboda. Održan je, koliko se sećam, u hotelu. I do izgradnje hale taj sajam je imao problema sa prostorom. Posle toga se uključio i Dom kulture i našli smo pravi adekvatni prostor kao što je ova sportska hala. I mislim da je tog trenutka kad se sajam preselio u halu i kada se ozbiljnije uključio Dom kulture, da je sajam prešao jednu stepenicu na višem nivou organizacije. I velika je stvar imati sajam knjiga kao jedan, možda slobodno reći, kulturni događaj u gradu na početku godine. Evo sad smo se prisetili koliko je ozbiljnih pisaca prodefilovalo Pirotom za ovo vreme, poput akademika Matije Bećkovića ili pisaca kao što su Dragan Velikić, Ljubovi Rašumović, Raša Popov, Goran Gostić, Vlada Pištolo otvorio prošli ili pretprošli sajam. Znači, ozbiljni pisci koji su posetili Pirot, koji verovatno ne bi posetili Pirot bez sajma knjiga, mnogo dečjih pisaca, mnogo generacija koje su odrasle uz neke knjige koje su kupile na sajmu, mnogo književnih večeri i za odrasle i mnogo susreta pisaca sa decom. Zaista jedan događaj koji je oplemenio Pirot u tom pogledu. Očigledno da vlada interesovanje za susrete s piscima, jer evo, ovo je već četvrti dan, održane su brojne promocije već do sada i da Piroćanci poštuju to, s obzirom kada je bio gost Goran Marković, kako kažu Piroćanci, igla nije mogla da padne ovde koliko je bilo ljudi, što znači da i naši sugrađani ipak poštuju sve to. Da, naravno, i naši sugrađani poštuju, imamo raznovrsnu čitalačku publiku, ali takođe je veoma važnu ulogu igrate i vi iz medija. I ja se i vama zahvaljujem, svi mediji koji prate sajam knjiga, koji imaju kroniku sajma knjiga, dešavanja, takođe su deo ovog događaja, tako da ljudi mogu da budu i dobro informisani šta se događa na sajmu. I vidi se da su ljudi u Pirotu željni događaja različite prirode. Kada mi organizujemo neku pozorišnu predstavu, bilo da je to sa Domom kulture, bilo da je to sa pozorištem, gde dovedemo neke glumce iz Beograda ili neku predstavu iz Beograda, uvijek je sala dupke puna. Kada dođe neki renomirani pisac, književno veče je puno. Tako da je Pirot dobra i zahvalna publika. Sportski događaji su nam takođe dobro posećeni kada imamo kvalitetne utakmice i goste. To znači da Pirot živi kao grad i u tom smislu van privrede, da tako kažem. Međunarodni folklorni festival je uvek pun, male forme pozorišne su uvek pune. Dakle, ima publike u Pirotu za kulturne događaje. To je veoma bitna stvar. Jer ako nema publike, džabe sve organizujete. Može to da bude i deo edukacije, ali ako edukacija ne daje rezultata, onda jednog trenutka, čini mi se, dignete ruke od toga. A ovakve stvari, kao što su pune književne večeri, kao što su dobre posete ovim događajima, daju organizatoru i nama iz grada optimizam i daju nam veru i povratne pozitivne informacije da i dalje to organizujemo dobro. Eto, samo da pomenemo i to, ove godine ipak organizator imao malo, kada je u pitanju epidemija gripa, s obzirom da su dva dana bila predviđena za dečije, za susrete sa decom, bit će samo jedan, s obzirom da deca su praktično na produženom raspustu. Pa dobro, to je nešto što ne može da se utiče. Na što ne možete da utičete? Pre dve godine sajam knjiga bio na minus 20 stepeni, sa puno snega.
sada je grip, dakle to su neke stvari na koje ne možete da utičete. Bitno je da vi istrajavate, bitno je da imate izlagače, da je sajamska ponuda dobra i onda svako nađe ponudu za sebe. Da, mi tradicionalno sada već nekoliko godina pričamo i o knjigama koje vi nabavite tokom trajanja ovog sajma. Evo da počnemo sad, s obzirom da je i sinoć bila ova promocija ovde baš u Medija centru, u pitanju je Peška kroz Svetu Goru. Jeste, ja obično volim da kažem kako sam došao do te knjige. Nešto nisam u toku proteklih dana se pretrgao sa čitanjem, moram da priznam. Neka od knjiga koje sam čitao za vreme leta nisu ovde, ali evo neke knjige su ovde. Ovu knjigu mi je poklonio direktor Doma kulture, baš znajući da sam bio par puta na Svetoj Gori i juče sam zbog toga i prisustvovao, želeo da upoznam pisca. I zaista je divna knjiga. Ko što reče autor Nenad Andrić, Peške kroz Svetu Goru predstavlja neki putopis kroz Svetu Goru, ali i neku vrstu turističkog vodiča sa puno istorijskih podataka. On se zaista potrudio da detaljno opiše od jednog do drugog manastira kako da stignete, koliko vam treba vremena pešačenja, gde je neki putokaz gde možete da zalutate, kad stignete do tog manastira, istoriju tog manastira, koje su ikone čudotvorne, koji su srpski neki poznati likovi iz istorije učestvovali u izgradnji ili obnovi tog manastira. Dakle, jedna predivna knjiga za sve one koje su išli na Svetu Goru. Meni je predstavljalo zadovoljstvo i već negde u glavi imam da ovog leta ili nekog tamo leta sledećeg prođem nekom rutom koju je Nenad predložio i tu je može da se organizuje i jednodnevna, dvodnevna ili višednevna ruta. Nije juče pričao, očekivao sam da malo priča o uspunima na Atos. Ja sam se jednom peo na Atos 2014. godine u maju mesecu sa par svojih drugara. Mogu da kažem da je to zaista onako nadljudski podvig, ali da vam Bog da snage. Popeti se od nadmorske visine nula, znači od mora do nekih 2033, koliko se sećam, metara i vratiti se u jedan ili dva dana, mi smo to sa jednim noćenjem, je zaista podvig. Ako, na primjer, to uporedimo sa ono što Piroćanci možda imaju kao neku paralelu usponom na Midžor, gde mi krenemo od tamo Babinog zuba koji je 1860 metara do 2169 metara, pa je već neki podvig, što je ništa u odnosu na ovaj podvig, možete da vidite šta znači neka ta blagodet koju ima Sveta Gora. I sigurno ću da se vratim ja na Svetu Goru, da nešto od ovih stvari koje je Nenad opisao dodatno vidim, a za one koji nisu čitali ovu knjigu, koji su bili na Svetoj Gori, sigurno će biti bogata riznica informacija, za one koji nisu bili, sigurno će poželjeti da odu kad dočitaju ovu knjigu. Pisana je jednostavnim stilom, koliko sam razumio, čovjek uopšte nije pisac, završio je, koliko sam ga juče pitao, nešto iz oblasti fizike i inženjerstva, tako nešto, ali knjiga je onako za čitanje. Goran Gocić, koga smo malo čas pomenuli, on je na Svetoj Gori boravio 8 meseci u kontinuitetu, ali on je čovjek koji je bukvalno obišao čitav svet, boravio i u nekim tibetanskim hramovima, dakle, njega to duhovno iskustvo očigledno interesuje. On mi je pričao da je njemu kao pravoslavcu mnogo interesantnije bilo to njegovo iskustvo na Svetoj Gori nego u tibetanskim manastirima. Pa verovatno, on je, čini mi se, za jednu knjigu dobio Rirovu nagradu. Ja ovako kažem, svaki Srbin treba da ode do Svete Gore jednom u životu. Eto, toliko. Ja sam to ostvario više puta. Nije daleko Sveta Gora. Kad pogledate put preko Bugarske, koji sada je onako velikim većinom ima autoput, do Soluna je relativno blizu, od Soluna do Halkidikija ili do Uranopolisa imate sat i po vožnje i posle od Uranopolisa imate nekih 45 minuta trajektom i to je to. Znači, nije to na kraj sveta, nije to predaleko. Treba da odete do Svete Gore, bar do Hilandara. Ako ni zbog čega drugog, čini mi se da je Hilandar neki izvor srpske kulture, srpske istorije. Sveti Sava ga je sagradio sa svojim ocem, obnovio, i to je neki izazov da odete. Kad odete već tamo, onda vam se rađuju novi izazovi, da vidite i još po nešto. E, sada kada već pričamo o Svetoj Gori i o Grčkoj, Yanis Varoufakis je jedan od najkontroverznijih evropskih političara, čovek koji
je vatreni levičar koji je zajedno sa Ciprasom praktično osmislio pobedu Sirize, kasnije je otišao iz Sirize. On ne veruje da je Siriza ostala levičarska, dosledna levica, kako je rekao kada je napuštao mesto ministra financije, a ovo je njegova knjiga. Jeste, sve ste rekli. Janos Varoufakis je izazvao dosta veliku pažnju kad je postao ministar financija. Prvo zbog svog neobičnog stila. Da, ono motorom dolazi na posao. Kožne jakne, farmerice, motorom dolazi na posao. Ali koliko je kontroverzni političar, toliko je možda kontroverzni i ekonomista. Mm-hmm. Ljudi treba da znaju da on predaje ekonomiju na univerzitetu u Otini, mm-hmm. da su mu predavanja prepuna i da ima taj liberalni stil ekonomije, da smatra da država mnogo više treba da vrati širokim narodnim masama nego što mm-hmm. uzima od širokih narodnih masa. I tu su se sa Ciprasom razišli kada je on po Janisu Varoufakisu izdao principe oko kojih su se dogovorili i skrenuo taj u državni kapitalizam, kada je odustao od toga da se odupru Evropskoj uniji, da kažu ne zaduživanju, povratku kredita, dakle, bio je vrlo kontroverzan, kratko je bio ministar ekonomije, ali sad se vraća u politiku. Sad učestvuje u izborima za Evropski parlament i zanimljivo je da ga je kandidovala grupa nevladinih organizacija iz Nemačke. Mm-hmm. Tako da ako se on vrati u Evropski parlament, iako još Orban gore u Mađarskoj, što je sigurno da će on pobediti, samo ne znam koliko sa koliko poslanika, tu će biti onako da kažemo pirotski show u Evropi od maja meseca posle izbora. Vidimo da jača i neka desnica u Italiji, da se prosto suprostavlja Francuskoj ko će tu voditi Evropsku uniju. Tako da će biti zanimljivo u Evropskom parlamentu. Ali da se vratimo kratko na knjigu. Dakle, u ovoj knjizi ovaj svet može da bude bolji. To su razgovori sa njegovom ćerkom o ekonomiji i on također na jedan interesantan način predstavlja razvoj ekonomije od nastanka sveta do nastanka novca, do ovih modernih vremena kada se olako zadužuju i zemlje i ljudi. Čak to često povezuje sa nekim filmovima kao što je Matrix. Vraća se u to da objasni kako je nastala klasa radnička, kako je se slomio feudalizam, nastao kapitalizam. Znači, vrlo interesantna knjiga, a prizemnim rečnikom, u pozitivnom smislu prizemnim, izlaže tu problematiku jer priča svoje ćerci. Tako da to preporučujem ovako. Ja sam ovu knjigu poneo da poklonim vama. Poklonio sam par knjiga mojim prijateljima. Može da se pročita bukvalno u jednom danu. Očigledno da je popularno, s obzirom da je, koliko vidimo, ovo je već peto izdanje. Jeste. Ja sam je našao negde na internetu, kupio nekoliko primjeraka. Ovo ću na kraju emisije pokloniti vam. Hvala. Još nešto što se tiče ekonomije, vodiš za investiranje? Ili hoćemo prvo ovaj? Pa ne, ja sam se malo vratio ove godine. Čini mi se da sam u jednoj emisiji sa vama pričao o knjizi Bogati otac, siromašni otac. Vratio sam se ponovo da čitam tu njegovu literaturu, Robert Kiyosaki. Kad čitate u početku Bogati otac, siromašni otac, mislite da je to za bez veze literatura. Kad se malo vratite, vidite koliko on ima istine u tome. Ovo je jedna od njegovih knjiga, Vodič za investiranje. Naprimjer, možda, ovu knjigu može da obeleže, na primjer, rečenica koju on kaže da postoje investicije samo za bogate ljude. I to je ono u stilu, ne pitajte me za prvi milion, a posle već mogu da investiram i tako dalje. Naprimjer, američka agencija za kontrolu berze uvodi pojam kvalifikovanog investitora. I postoje neke investicije samo za kvalifikovani investitor. A šta je kvalifikovani investitor? Ako ima 300.000 eura godišnje prihoda, iako ne znam tamo koliko ima, na primjer, milion ili 2 miliona dolara kapitala. Dakle, zaista postoje investicije samo za bogate investitore, tako ih i ta agencija kvalifikuje i on o tome priča. On priča o tome kako da dođete do nekog bogatstva, ali šta rade ti bogati investitori. Interesantna neka knjiga, pravi razliku između aktive i pasive, na primjer, isto možda zanimljivo za široku publiku u Pirotu. Ona razbija neke predrasude, kaže 90% ljudi u svetu misle kada kupe kuću da su napravili najveću investiciju u svom životu. A kaže ne, ta kuća je mrtav kapital, to je u stvari trošak, jer vi morate da održavate kuću, morate da investirate u nju, morate da plaćate komunalne troškove. Jeste, kaže, dobra stvar, ali nije vam to kapitalna investicija. Kapitalna investicija je nešto drugo ako vam donosi novac. I vrlo prosto kaže, ono što vam
donosi novac u džep, to je investicija, ono što on odnosi novac iz džepa, to je ovaj pasiva. I to je to. Promenjuju ovakve knjige i na makroekonomiju Pirota? Jesu, ja zbog toga i ne, nisu samo na makroekonomiju Pirota, promenjuju su na investicije svakog od nas pojedinačno. Svi od nas, svako od nas pojedinačno ima svoj kućni budžet, naravno, ima svoje neke troškove, ima neke mogućnosti da štedi, da vidimo šta će sa tom štednjom. Dakle, nekom je životni san da uzme kredit i da kupi auto. Za mene je to, izvinite, ali bez veze. Znači, od auto treba da kupiš možda od nekog viška novca, ali ne od kredita. Kredita treba da kupiš nešto drugo. I zbog toga sam nastavio da čitam te neke knjige, evo, na primjer, Upoznate financije, kao deluje neozbiljno, ali to je neki pregled malih ekonomskog grešnika koji neko ko se bavi ekonomijom, pa makar mu to i ne bilo matično zanimanje kao moje, treba da zna, da barata time šta je bilans uspeha, šta je bilans stanja, koji su to osnovno racio brojevi i tako dalje, tako dalje. Ove knjige sam, na primjer, poklanjao direktorima javnog preduzeća. Dobro. E, ko hoće malo više da skoči u ekonomiji, ima jedna lepa knjiga Karen Berman, John Ait, Finansijske inteligencije. Oni tu izlažu masu primjera kako su na američkoj berzi, i to velike kuće, da tako kažem, muvale sa izveštajima i prikazivale možda neke izveštaje da su bolji, onda zapadali u krize. Onako, to su štosovi u ekonomiji. Vrlo interesantna knjiga, ali ja mislim da je to malo viši nivo. Naprimjer, evo da kažem nešto za ekonomiste. Osnovno pitanje je kad vi neki prihod prikažete u svom bilansu uspeha? Da li kad vam bude naplaćen prihod, ili kad izdate račun, ili izdate fakturu. Ako izdate fakturu i računate to u bilansu prihoda, a ne naplatite, šta je to on? I tako dalje, i tako dalje. To neko ko se bavi ekonomijom zna, ali u ovoj knjizi Finansijska inteligencija upravo time barataju. Jedna velika računarska kuća u Americi je računala i kada proda nešto na leasing, pa sad kad se to prikazuje kao prihod, tu je štelovala rezultate, pošto leasing se može da se da na 2, na 3, na 4, 5 godina. Kako se računa amortizacija. Znači, vrlo interesantna knjiga. Hoće da kaže ono što smo mi, čini mi se, znali iz filmova, da dobar računovođa para vredi. Da. Dakle, očigledno da vas interesuje i ta neka stručna literatura koja je direktno vezana. Koliko imate vremena za beletristiku? Pa imam. Imam vremena kad odem na more. Nisam poneo tu knjigu, ali ove godine sam na moru čitao knjigu 500. Čini mi se Matthew Quirk napisao, nisam je video na sajmu. Tipičan onaj thriller. Kao kad bi odgledali neku krimi seriju, neki mladi pravnik sa Harvarda upada u firmu koja se bavi lobijima i nailazi na probleme visoke konkurencije, lobiranja. Naravno, tu imamo i lošeg momka, nekog momka iz Bosne koji želi da progura neki zakon u američkom senatu i tako dalje. Dobra knjiga, znači klasična beletristika, opuštanje, sedite na plaži, čitate malo, to je to. Što se tiče naših pisaca, cenite neke od ovih savremenijih autora? Pa, Dejana Stojiljković. Čitam njegove knjige. Ovo Pištolo. Da, ovu knjigu sam dobio na poklon, čitao sam Ivu Andrića, o tome smo prošle put govorili ponovo, i čini mi se da oni treba da se čita u ovim zrelim godinama. Ne samo kao literatura i u srednjoj školi, kad to čitate nametnuto, pa ništa ne razumete. A ovu knjigu sam, jedna od knjiga koju sam dobio kada sam obeležavao mojih 15 godina, jeste Tesla portret među maskama Vladimira Pištola. Pročitao sam je iz nekoliko razloga. Zato što volim Teslu, zato što znam da je Pištolo dobio Ninovu nagradu za ovu knjigu, i što vidim da je vrlo popularna i u Americi. I interesantna je knjiga, a interesantna je i njegov stil. Ne samo u Americi, izvinjam se što vas prekidam, s obzirom da Vlada Pištolo je pričao da je i u Indiji, čak što je njemu bilo poprilično interesantno, jer nije očekivao da Indijci imaju takvo interesovanje za Teslu. Pa prvo, Tesla je verovatno globalni fenomen, naravno. U Svetog Savu. I ne znam kog još da dodamo tu, možda... Pa jedino Đoković sad, mislim da može da se poredi sa tom nekom popularnošću koju ima u svetu. Pa da, Tesla je definitivno jedan od najpoznatijih i najzaslužnijih Srba u istoriji. Mihajlo Pupin, da, njegov savremenik, koji je također napisao dobru knjigu, autobiografiju od pašnjaka do naučenjaka. Dobro, ovo nije autobiografija, ovo je biografija klasična, ali ja volim da čitam biografije. Zato što da bi napisali dobru istorijsku knjigu,
i dobru biografiju, vi kao pisac morate da provedete dane, mesece, pa čak i godine u istraživanju. Da, rudarski posao. To je rudarski posao i kad vi sve to lepo istražite i sublimirate u jednoj knjizi i ponudite čitaocu, onda je to zaista prava stvar da vi kao čitalac iskoristite taj mukotrpan rad i pročitate stvar. Znači, kao što je, na primjer, Irving Stone napisao fenomenalne biografije i o Michelangelo, i o Van Gogu, i o nekim američkim državnicima i tako dalje. Tako i Vladimir Pištalo sigurno dugo istraživao i ja sam sa zadovoljstvom pročitao njegovu knjigu. Ono što je sramota za nas Srbe je da slabo posećujemo muzej Nikole Tesle u Beogradu. Ja sam pre par meseci hodao nešto Beogradom po ulicama, tamo nekoj ulici Desanke Maksimović sam baš hodao, jedna lepa ulica koja spaja Slaviju i Tašmajdan, i nailaze ka meni jedan deda i jedna starija žena, baka, tipični, vidim, Amerikanci. Znači, ono, sandale, čarape bele, kačke, tranac, mapa u ruci, i pričaju, obrate se meni na engleskom, kao, gde je muzej Nikole Tesle? Ja se okrenem, kažem, pojma nema gde je muzej Nikole Tesle. Oni kažu, Krunska ulica. Ja, gde je Krunska? I onda sam sebi kažem, čoveče, koliko sam ja puta bio u Beogradu, a oni došli iz Amerike sa mapom u ruci, traže muzej Nikole Tesle. A kod nas, niti mi idemo, niti organizujemo ekskurzije, a muzej Nikole Tesle je blago. Jer posle smrti Nikole Tesle u Njujorku, veliki broj dokumenata i zaostavština grabilo se za tom zaštitom, i CIA se grabila, i Amerika. Ipak je to po njegovom testamentu završilo u muzeju i to treba da se vidi. Gledao sam skoro neki intervju, kad već pričamo o tome, sa Draganom Amrzićem, čovjekom koji je glavni organizator inostranih koncerata u Beogradu, i koji upravo to kaže, da kada dolaze strani bendovi, ljudi koji su malo očigledno intelektualni i bave se istraživanjem umetnosti, obavezno traže da posete muzej Nikole Tesle. Kažem, šteta je što ne odemo. Evo, ja sam vama linkom pustio onaj film Nikola Tesla, Kula naroda. To je američki film u američkoj produkciji, koji je tu prozujao po Srbiji. Niko skoro nije, ne niko, ali mali broj ljudi je gledao. I sad ne možemo da dođemo tog filma. Nema ga na internetu, nema ga u prevodu. Ja sam molio Miška da preko tih kanala zvaničnih distributera, preko kojih obezbeđuje filmove za svoj bioskop, ne može da ga nađe. Znači, nešto neverovatne stvari da mi svoje velikane ne znamo da ispoštujemo. A mogli smo ladno, čini mi se, taj film da otkupimo, pa čak i na televiziji da ga prikažemo. Serija koja se bavi uspešnim ljudima iz dijaspore zove se Tesli narod. Celu seriju je, čini mi se, snimio Željko Mirković, koji je radio naš film o Pirotu, Grad koji traje. Tako da mnogo stvari Srbija može da zavrti oko Tesle, a čini mi se da Teslu više koriste Amerikanci. Da, pa postoji, čini mi se, samo jedan film, praktično prastari, kada Petar Božović glumi Nikolu Teslu, ali to je snimljeno, čini mi se, još negde početkom 80-ih, i više se niko nije bavio tim. Tesla je fenomen kojim Srbija treba se bavi uveliko i nadalje. Da, slažem. I dobro je što se, na primjer, aerodrom u Beogradu zove aerodrom Nikole Tesle, ali evo elektromobil iz Amerike ima kompaniju Tesla. Da. Jel držite do svoje biblioteke ili već polako prelazite na ove novotarije pa da čitate nešto i na tabletu u PDF-u i ovim sličnim formatima? S obzirom da vidim sada u svetu da polako raste prodaja knjiga, ovih elektronskih knjiga zapravo, dok se, nažalost, ovi tiraži smanjuju. Pa ja mislim da je to neminovnost, da sve ide ka elektronskim uređajima i ka telefonima i ka uređajima za čitanje knjiga, ali ja još uvek volim više da imam knjigu u ruci, zato što volim da pišem po knjigama i da podvlačim. Sve moje knjige, ako ih uzmete, su podvučene. Nešto, mislim, nije to, podvučene, nešto napisano sa strane, zato što volim kad se vratim toj nekoj knjizi da vidim šta me u tom trenutku privuklo da nešto podvučem, da li neka misao i tako da. Ja to čini mi se još uvijek na tabletu. Možda i može, nemam pojma. Ali
ovako mi je lakše. Pa, je li obimna biblioteka koju posjedujete? Vaša, privatno, naravno? Pa jeste, ja živim u stanu, u stanu nema nešto puno mesta za knjige. Znam za taj problem. Knjige su mi u svakom ćošku, višak knjiga selim u Poljsku Ržanu, ali to je već drugi problem, onda ne znate, a gde beše ona knjiga, da li sam je nekom dao, da li sam je negde izgubio. Ali, eto, znači, ljudi treba da se snađu, u svom stanu mora da odrede kutak za knjige. Najvažnije je da u tom kutku za knjige budu knjige koje čitaju. Ne neke one metarske knjige što smo ranije imali. Ja sećam, moja majka kad je radila u šumskom gazdinstvu, pa je tako kupovala neke te knjige na metar. Jesu bile dobre, ali, na primjer, imali smo neke knjige na metar Karl Marx. Ko čita sad Karl Marxa knjige na metar? I onda je ono... Verufakis verovatno čita. Ma Verufakis možda je. I onda kad pravi oblande, mi te knjige fu pod ozgo stavimo da budu kolači dobri. Ali to je to. Znači, nekad su ljudi kupovali knjige za ormare, da im ukrasno lepo deluje, a ja mislim da je mnogo bogatije da imate živu biblioteku, da izvučete knjigu, da date prijatelju, da imate sređenu biblioteku, negde tamo u uglu su psihologije, dole beletristika, ovde istorija. I onda znate gde se stara vas. I stripovi, da, obavezno, grafički romani, tome je kolega Kosić navukao u zadnje vreme. A stripove smo ranije čuvali, sigurno i vi, ispod sofi. Pa da, znači, na onoj sofi gde su makaze, dignemo sofu, tu su stripovi Black Stena, Kapetan Mark i sve ostalo. Dobro, još za kraj da vas pitam, kako ste generalno zadovoljni programom, pratećim programom na ovom salonu? Vula Žurić je otvorio, potom zaista Goran Marković, jedna od najposećenijih promocija u ovih 20 godina, očekuje nas još Peca Popović, verovatno najveći srpski rock novinar. Pa ne treba ja da budem zadovoljan, treba da bude zadovoljna publika. Ako na kraju sajma publika, organizatori, izlagači i vi iz medija ocenite da je sajam dobar, ja ću biti zadovoljan. Ono što je već karakteristika ovog sajma jeste i konkurs za kratku priču Doma kulture. Otkad je taj konkurs otvoren i za pisce van Pirota, on je postao baš onako popularan. Očekujemo ponovo i ove godine izdanje knjige o kratkim pričama. A ja mislim da je vreme i da polako napravimo neki tom koji će sublimirati sve najbolje priče za ovih desetak i više godina od kad traje taj konkurs. Uglavnom ima dosta događanja od tog konkursa do zatvaranja sajma kad se dele nagrade najboljim izlagačima za najbolju postavku, za najbolju, ne znam šta sve delimo tu, knjigu najbolje i tako dalje. Najbolje grafičko rešenje. Mislim da je osmišljen sajam dobro i ono na čemu stalno permanentno treba raditi da gajite novu publiku. Što je najbitnije, dakle, da deca, mladi, budu prisutni ovde i onda oni kad odrastu pa imaju svoju decu, a već se to rađa, dakle, 20 godina. Da. Ako je neko imao 10-15 godina, on je sad zreo čovjek sa 35-40 godina, ima svoju decu i on dolazi sa svojom decom ovde na sajam. Tako se u stvari i pravi ta generacijska čitalačka publika. Hvala vam na vremenu koje ste ovog puta izvojili za naše gledalce. Hvala i vama. Dakle, poštovani gledalci, mi razgovarali smo sa gradonačelnikom Vasićem. Vi do kraja emisije pogledajte i ko su najsrećniji današnji gledalci u dnevnoj nagradnoj igri koju organizuje Dom kulture. Naravno, glavne nagrade izvlače se tradicionalno poslednjeg dana Salona knjige i grafike. Još samo da vam kažem da sutra će ipak biti održano druženje sa decom, uprkos činjenici da škole neće raditi. Dakle, sutra od 10.30 i 11.30 slobodno možete da povedete svoju decu na druženje sa piscem Milošem Petkovićem, koji će im pričati o patuljcima i vilama, a isti autor će zajedno sa Igorom Krstićem, našim Piroćancem, koji je zaista sjajan grafički urednik, uradio i knjigu koja naziva Senke stare vere, u pitanju je žanr epsko-fantastika, pa ko to voli, slobodno može da dođe na sajam. Toliko, a naravno mi se vidimo i sutra. Prijatno. Ne zaboravim da poklonim knjigu. Da. Evo knjiga koju ćeš pročitati vjerojatno za jedan dan. Da, hvala. Večeras na našem 20. salonu knjige i grafike izvlačimo nagrade. Večeras ćemo podijeliti 5 vaučera od po 1000 dinara za kupovinu knjiga na našem salonu knjige i grafike. Prvi vaučer od 1000 dinara dobija...
Gospođa Anastasija Mihajlov, 064583, drugi voucher od 1000 dinara za kupovinu knjige na našem salonu dobija. Marija Mitrović, broj telefona 064 12 12 ili 212. Treći voucher od 1000 dinara za kupovinu knjiga dobija. Tijana Aleksić, broj telefona 060319. Još jedan voucher od 1000 dinara za kupovinu knjiga na salonu knjige i grafike dobija. Jana Đorđević, broj telefona 063721. I posljednji voucher od 1000 dinara za kupovinu knjiga dobija. Petković Zoran, broj telefona 310-8. Pozivamo srećne dobitnike da dođu ovde u Medija centar Doma kulture na samom salonu knjige i grafike kako bi preuzeli svoje vaučere i kako bi mogli da upotpune svoje biblioteke.